pod kojim uslovom bi se pomirio sa Lukasom, da li ste se sreli u skorije vreme i šta u tebi izaziva njegova pojava? Eto, posle kažeš mene, a vidiš, gledaoce to zanima. Ma kaki gledaoci, daj, nemoj, pusti me, Ljiljo. Šta je sad? Šta je bilo ono prvo pitanje? Pod kojim uslovom bi se ti pomirio sa Lukasom? Pa gledaj, ja mogu da se pomirim sa svakim, ali da se družim neću, tako šta znači pomiriti se, ono. Dovoljno smo veliki da sad iz kurtoazije možemo jedni drugima... Jel bi seo sa njim da popričaš, da porazgovaraš? A šta, ne, nema tu priče prvo, znači, to, to bi krenula ta priča u nekom neozbiljnom toku, jel stvarno, znaš, ono, šta, bolje da se izbjegne to, što bi ja sad to, ne, nema tu, znaš. A što sam htjela da te pitam? Pa mi smo se i čuli dosta puta dok se god vi mislili po novinama da smo mi u svađi, mi smo i razgovarali. Vas dvojica? Razgovarali smo, da. O čemu? O svemu i svačemu, kad je bilo potrebe, da. Aha. Je li ti smetalo kada je tvoja ćerka promenila prezime na Instagramu Vuksanović? Koliko te je to zabolalo? Pa sreća, pa ja ne pridodajem značaj tim društvenim mrežama. To tako jednostavno funkcioniše, ali mislim da Sofija ponešana tom situacijom i uticajima koje je u to vreme imala i nije baš bila svesna koliko su to pompezno novinari objavili. Mislim da je to više bila neka šala i mislim da je sad jasno da se prezime tek tako ne menja. Moraće da se uda verovatno da bi promenila prezime. A možda jednog dana bude toliko značajno to prezime u njenim očima da poželi da ga zadrži pa stavi crticu na neko sledeće. Vidjet ćemo. Ali nastavak, da li ste se sreli u skorije vreme i šta u tebi izaziva njegova pojava? Šta? Nastavak na ovo pitanje. Da li ste se sreli u skorije vreme, ti i Lukas? Gde ste se poslednji put? Ne, nama se potpuno razilaze putevi, što je dobro, naravno. Dobro i za vaše gledaoce i za sve ovi što tako da smo potpuno dva sveta različita.